Neobičan ugao. Dobar dan, moji dragi ljudi. Moje divne žene. Ups. Divne žene, dragi ljudi. Vrli momci. Lepe devojke. Ponavljam. Lek misli. Emisija mi nešto ovaj video... Telefon mi nije dobro reagovao, ali imalo je 5 pregleda. Zahvaljujem se za te preglede. Evo, sad će biti puna epizoda. Znači, emisija Lek misli. Uvek i uvek budi ljubazan. Uvek i uvek budi saosjećajan. Uvek i uvek budi dobronameran, uvek i uvek budi druželjubiv, uvek i uvek budi radostan i srećan, uvek budi smiren, jer kad si ti smiren, onda smiruješ druge. Vidimo se, hvala vam, hvala vrlo na gledanju, hvala.